I treći dan festivala priveden je kraju večernjim programom. Pre samog čitanja otvorena je izložba Siniše Labrovića. Sačinjena isključivo od materijala nađenog na ulicama našeg grada, ona predstavlja umetnikov doživljaj Užice. Magamal, Zmajevija papira, Vičala sestra, Bekit Jaskov, Zoja i Gorgone, Mira Otašević. Nakon toga, Mira Otašević, Aida Šečić i Bojan Krivokapić predstavili su svoje dela kroz izabrane odlomke i komentare vezane za njihov rad. Bio je u Skadru. Skadar miriše na smokve i hrabre trave što cvetaju leti. Pred kućama granaju se šefleri i fikusi i visoke juke što strše prema suncu. Festival je za mene očaravajući, zaista, i jedinstven. Takvih stvari nema uopšte u ovoj zemlji. Vi ste svi mladi i vrlo požrtvovana i dobra publika, a samim tim što čitate, vi ste izuzetak nad izuzecima. Svi su mi utisci jako lepi, prvi put sam došla. Ja za festival na pola puta znam godinama. Možda ne baš od samog osnivanja, ali godinama, i zapravo sam jedva čekao da me Ružica pozove. Ja sam bio presrećen kad me pozvala pre 2 meseca, zato što ovo zaista svi ga hvale i treba da ga hvale, jedan poseban i drugačiji festival i zapravo daje i književnosti i odnosu književnosti i ljudi ono mesto koje bi trebalo zapravo ta književnost da ima i vezu koju bi književnost trebala da ima s ljudima. Dakle, to je ono kada ideš u školu pa pričaš sa učenicima osnovne škole, srednje škole, postoje javne čitanja u pozorištu, družiš se sa ljudima, dakle, svi smo ljudi dobre volje koji se srećemo, sad neki od nas pišu, neki ne pišu, dakle, ali za pisca mislim da je jako važno da ima tu mogućnost da sa što više ljudi se druži, da čita pred što više ljudi, dakle. A opet mislim da je dobro za jedan grad da ima festival te vrste koji traje nekoliko dana i koji zapravo počinje da pulsira potpuno književno. Dakle, to, kao što piše tamo na onim majicama i šoljama, to zaista onda jeste Užička književna republika. Dakle, mi imamo privilegiju da za nekoliko dana živimo u Užičkoj književnoj republici.